Українська війська се нашла у замці у Волчанську, рекоє британський аналітичар Олександр Меркуріс на своєму YouTube-каналу. Українські снаги, коїх još има северно од реке Волча, су одсечене. One су, заправо, у замці, рекао је он, према речима аналитичара, на том правцу се воде интензивне борбе, а украински положаји су под снажном пајдбом, украинци ће тешко попунити своје редове над тим положајима. Можемо предпоставити да су Руси, захвалјујући доминацији у ваздуху, покрили територију дроновима, а у стању су и да спрече украинце да се супротставе дроновима, заклјућује Меркурис. Подсетимо, шеф администрације Харковске области Виталий Ганчев изјавио је за руски први канал да су руске снаге ослободиле северни део Вочланска.